Današnji gost je Alek Račić, hrabar čovek, nema dlaku na jeziku. I reći vam najvažnije stvari oko demonstracije i bio je u gostima kod prestolonaslednika Aleksandra i pitao ga nešto važno. Lajkujte ovu emisiju. Aleku Račiću, šta se događa na demonstraciji? Ti si odlazio tamo? Pa jeste, prva tri mitinga smo jako aktivni bili, Pokret srpske sabonosti su okupi, majice, sve, bili smo uvek u prvim redovima. I ja sam tad ove bivše članove Demokratske stranke viđao sporadično. Uopšte nisu bili aktivni, niti su rukovodili protestima. Dakle, protesti su spontano okupljanje naroda bilo zbog ovih masovnih ubistava. Nema govora da je drugačije bilo. Međutim, već na trećem protestu primećujemo da TV Nova, TVN1, kad mi prolazimo, oni skrenu kamere, a slikaju Đilasa, Mariniku i ove. Na šta to liči? Pa to je građanski, pa kako vi birate među ljudima koje je došlo na protest, ako nije. Naša generalni sekretar se bila zaletala, tamo se svađa s njima, pa sam joj branio, ali možda sam i pogrešio, trebalo je to tada da se obelodani. I tu se videla jasna ruka zapadnih ambasada, nema govora o tome. Znači, transparentni, precizni, pedantno urađeni, pedantno iscrtani, to nije štampano nigde van neke zapadne ambasade, tačno gađaju u suštinu ovog naroda. I juče konačno bio završni skandal što se tiče Pokreta srpske sabornosti i našeg rodoljubivog sabora, kada je profesor Miladin Ševarović izašao da govori, organizator mu je zabranio. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je, čovjek se obukao onako kako ume u šumadijsku uniformu, narodnu nošnju, sa kapom šumadijskom, znači da pristupi govornici da kaže nešto jako bitno za poljoprivredu. I za oblast agroekonomije, šta je za nas bitno kao za narod i državu, jako bitno. Jedan od podataka ću da vam iznesem, on je dokazao da samo na rasadima 62 milijarde dolara godišnje možemo da imamo. 62 milijarde, ako se postupi prema njegovom planu. Dakle, cela Republika Srbije, uključujući Kosovo i Metohiju, ako se izvrši njegov plan, 62 milijarde može da se uzme. Samo na tim poljoprivrednim proizvodima. Ne dozvoliti tu činjenicu da neko iznese, to apsolutno samo zapadni centri mogu, jer njima to ne odgovara. Zašto to njima ne odgovara, to ne znam da ti kažem, ali uglavnom taj deo agroekonomije kojim se Ševarlić bavi im ne odgovara, jer on je rekao šta će da ispriča. Znači, posle nekoliko minuta ne možete kvariti koncepciju ovih protesta. Kako ti kvariš koncepciju protesta kad hoćeš da izvučeš ovaj narod preko poljoprivrede? Znači, u čemu je tu? On je bio u tvojim emisijama i ispričuje sve o čemu se radi. Dakle, boljeg plana nema nego da se okrene poljoprivredi kao što smo i bili od uvek i izvlačili se na poljoprivredu u najtežim momentima istorijski. I da ti zabraniš jednom profesoru univerziteta i akademiku da iznese te činjenice i brojke na mitingu gde se okupilo 100.000 ljudi. To je kraj svake priče. To je jednostavno, protesti su oteti od naroda. Koji je cilj ovih protesta? Pa sad je cilj da se sruši Vučić, da dođe bivši članovi Demokratske stranke. Čisto politički protest. Ja mislim da je cilj da se napravi koalicija velika između Demokratske bivše stranke, njenih sadašnjih derivata i vlasti. Znači, pro-natovska jedna i druga strana. Onda je to međusobno između bivših članova Demokratske stranke, pošto je pola sad u SNS-u. To je moguće isto da si u pravu. Jer Šapić, Vesić, Gordana Čomić, bilo predsednik Skupštine ispred Demokratske stranke, to su sve asevi demokrata koji su sa obe strane. Dakle, moguće je da oni prave priču da opet između sebe. Jer pazi, po gradu, ti znaš, mi ovde koji smo rođeni 45. generacija, znamo šta se u svakom kafiću dešava. Intenzivni su razgovori, čak i sa socijalistima. Skoro ti je na Vračaru jedan član glavnog odbora razgovarao i sa Mlađom Đorđevićem i sa onim Srđanom Milivojevićem. Dakle, pate za bivšom koalicijom Tadić Ivica Dačić. Tako da, sve su prilike da oni hoće da se na neki način reše Vučića, da kooptiraju u vlast preostale žute koji nisu više u vlasti. Eto, tako nekakva kombinacija se pravi. Znači, pravi se velika antisrpska koalicija se pravi. Uz veliki blagoslov zapadnih ambasada, obe ove glavne, jer njima je sve jedno preko koga će biznis da prave. Da li preko naprednjaka ili preko bivših žutih, važno je samo da njihovi poslovi ovde ne trpe. A ovi su im provereni već kroz koaliciju takozvanog DOS-a, da sa njima lako mogu... Jer ima tu Ponoša? Pa ne znam. Bez Ponoša ne može da se Ponoše. Ne znam. Pa imaju oni sad i drugih NATO generala, nije oni jedini. Ko su drugi? Za jednokratnu upotrebu. Pa vidi, svi oni koji u prvoj seči generala, dok je Tadić bio ministar odbrane, nisu poslati u penziju, su bili pro NATO. Dakle, to je 2005. godina.
četvrta, peta, kad je on sa mesta ministra odbrane prešao na mesto predsednika Srbije, tada je došlo do masovne seče tih generala i na Vojno-medicinskoj akademiji svugde. Svi koji su R od Rusije imali u mislima, a kamoli u delima, su bili penzionisani. Tako da, ovo su sada njihovi izdanci. Vidjet ćemo da li u vojsci ima nekakve snage, ne znam. Iskreno zabrinut sam, ali eto, ostaje nam da se nadamo i da uradimo nešto kao što su ove emisije, da obznanimo bar istinu, ali ne vredi ćutati o ovome. Znaš, najgore je ćutati, nemaš nikakve vajde od ćutanja. Znači, najbitnije je da se iznese ono što se dešava u javnost, pa nek narod sam odluči. Ko su glavni lideri iz senke, pored Đilasa, Mariniki Tepić? Apsolutno, ambasador Hill i ova engleska ambasadorka, sad što je otišla, vidjet ćemo ko će da je zameni. Prema mom skromnom mišljenju, ovde je glavni Stuart Pitch. Stuart Pitch? Da. Znači, on je iz Bosne i Hercegovine. On je glavni, on je samo... Ajde reći ljudima ko je Stuart Pitch. Jedan onako James Bond koji je tu poslao da rešava situacije, navodno u Republici Srpskoj, za meni je on sigurno mi je da je za Balkan ceo zadužen, jer to je samo vešt manevar da on bude u Sarajevo, on se pita ovde sve. Vidjet ćemo sad kako će to da se desi, njegova se sluša u Domu Lordova, apsolutno on izveštaj koji podnese to se uzima zdravo za gotovo, ostali se sve proveravaju. Kako je on izgradio svoju karijeru, ne znam, možda ti znaš neke detalje o tom čoveku, ali mu je pozicija takva da je on zakulisni vladalac bivših jugoslovenskih republika. Verovatno da je bio neki agent na terenu od vreme Tita ili posle njega. Uglavnom, vidim da je konačna odluka uvek na njemu. Dakle, ja sam nekoliko puta pokušao da objasnim ljudima, ima jedan lep primer odnosa između američkih i engleskih službi. Sećaš se da je jedan od dominantnih, onako, predsednika Sjedinjenih Država je bio George Bush stariji, je li tako? Sa najvećim autoritetom. I sad, on je, recimo, sa onim... Kažu da je znao srpski. Ma, apsolutno je bio, sigurno, u poslednjih 50 godina je najmoćniji bio. Od predsednika američkih, on je imao najveću moć. Znači, apsolutno je držao i CIA, FBI, sve je imao i mornaričku službu i sve. I sad, on je u Latinskoj Americi pravio poslove tako što je oslanjao se na generala Noriegu, tomu je bio ortak njegov, zajedno su išli bahanalije, sve su radili zajedno i poslove, naravno, mogu da zamislim samo kakve. Međutim, u jednom momentu je MI6 Noriega jako zasmetao. On, kao najmoćniji američki predsednik, mogao je samo da mu pomogne da ne bude streljan, nego da ode u penziju u neku banju u Teksasu. U tome se ogleda suština koja je tu služba jača. Dakle, apsolutno Englezi sve vode. Ja bih volao da mi se nekako dogovorimo s njima, vidiš da šuc rogativ ne ide, ali jednostavno ne znam kako. Vrlo teško je da se ovca dogovori sa vukom da ne bude pobijena, ali ti si pokušao to da uradiš. Otišao si kod takozvanog prestolonaslednika naslednika Aleksandra Karađorđevića na Dedinje. Razgovarao si sa njim, ispričaj mi taj razgovor sa njim. Pa mi imamo u pokretu Srpske sabornosti da na sve načine pokušavamo da nekako upodobimo našu situaciju da ne bude štetno za narod i država, da se sa tima koji izazivaju štetu dogovorimo. To su u prvom redu Englezi, jel tako? Od njih uvek je neka opasnost latentna. I moja ideja je bila da pokušam sa prestolonaslednikom da nekako iskoristimo te njegove kumovske veze. Znači, jako je lepa bila atmosfera, bio je tu i Siniša Ljepović i ovi drugi neki. I sad ja sam iskoristio jedan moment, pošto je mene sa njim, bivši direktor kliničkog centra, upoznao još pre 20 godina, imao sam tamo neke dužnosti, on je često dolazio i davao je neke donacije, tamo inkubatori i neke aparate, već što je davao za klinički centar. I iskoristio sam tu vezu da ga podsjetim ko sam, setio se. U stvari, setila se njegova žena, pa onda se posle i on setio. I onda, kada je bio pogodan moment, ja sam mu ispričao da mi smatramo iz pokreta Srpske sabornosti da bi trebalo neko sad da pristupi kralju Čarsu, s obzirom da je ljubitelj pravoslavlja, da odlazi na Svetu Goru, da ima, eto, u svom životnom putu jedan taj deo, postoji neka nit za koju bi mi mogli da se zakačimo, da nam malo pomogne u ovoj situaciji. Međutim, mene je on usmerio da ja probam sve što mogu sa njegovim blagoslovom i da ako ja uspem da ga umilostivim, njegovo visočanstvo, da on uradi najbolje što može, eto, da ja to sam nekako, kao kad ideš kod nekog, kažeš, poslao me Aleksandar, eto, tako, nešto. Čekaj, citiraj tačnu rečenicu, kako ti je rekao? Molim vas, eto, slobodno vi to sve što ste naumili, zamolite ga sve što može za srpski narod da uradi najbolje, eto. Kažete da sam ja rekao? Da.
ne znam kako bi ja sad to trebao da uradim. Mislim, hvala, ja sam se zahvalio. Ne znam da postoji telefon, jel? Da, zahvalio sam se ljubazno i eto, ja probat ću nekako to da iskoristim, pošto ja i od onog najmanjeg nešto, najmanje zrnce koje imam, probam nešto da iskoristim dobro za narod i to, a sad ovo ne znam kako ću, ali idet ćemo, eto. Vaš pokret sabornosti i srpske sabornosti ima kontakte sa ljudima iz Londona koji su bili nekada četnici. Jest. Njihovi potomci i oni su etablirani tamo u Londonu, imaju neki uticaj. Šta ste vi uspjeli da uradite? S kim ste se povezali? Ko može da nam pomogne nešto iz Londona? Pa tamo nema više živih, to su njihovi naslednici. Dosta su vezani za našu crkvu. Za crkvu su dosta vezani. Imaš nekoliko tih sveštenika tamo koji su u kontaktu sa nama. Znaš ljude, znaš imena? Bijelić ima jedan. On je dete nekog emigranta koji je otišao, recimo da je otprilike stariji par godina od tebe, znači vjerojatno se rodio tamo negde 45. 6. Insistira stalno na tom nekom mom dolasku tamo da ja promociju moje knjige obavim. Koje knjige? Da se tamo, doktrina depopulacije putem zdravstvenog genocida, jer oni su... Lako govori da ti ljudi razumu. Kako se zove knjiga? Doktrina depopulacije putem zdravstvenog genocida, jer oni su dosta gledali onog Davida Ajka tokom pandemije i onda sam se ja učinio njima da ja na srpskom jeziku pričam. Isto to. Da. Pa su, eto, tako sam stekao neku popularnost. A oko toga David Icke je sve u pravu. Pa naravno da je u pravu. Ali to je dobro da ima jedan veliki deo građanstva tamo koji je okrenut ka Davidu Icke, a koji se krije procentalno. Jer mi ovako kad gledamo njihovu mainstream mediju... Treba biti kod Davida Icke? Pa moguće da bi se vidio s njima. A neko Charles. David Icke ima više uticaja na Engleze nego Charles. Ima na narod, ali vidiš na establishment sad pitanje, jer oni kroz mainstream mediju hoće da prikažu kako je to manji deo građanstva, a upravo je veći deo građanstva okrenut tim idejama kao što ih ima David Icke. Sad u nekom narednom periodu ja ću pokušati to da iskoristim, što mi je prestolonaslednik rekao. Mislim, koliko god mogu, ali... Vrlo teško, jer plašim se, pravo ti kažem, ako ga neko zovne kroz te moje kontakte, da on neće biti siguran tačno šta mi je to otkazao. Ispričat ću ti jednu anegdotu. Moj mnogo dobar prijatelj iz Novog Sada ima sestru koja je udata za Engleza, Jevrejina, masona, koji je član Brnajberit lože. Brnajberit loža je loža neka vrsta kao masonska, ne pripada masonskoj objedinjenciji, ali je, može da se kaže, kontrolor svih masonskih loža u Britaniji. I njegov taj zet je rekao, a što se ti, Miljko, brineš za Kosovo i Metohiju? Mi ćemo sada da vam otmemo Kosovo, a onda ćemo u jednom trenutku da vam ga vratimo. Tako ide naša igra. Prema tome, mi treba samo da ubrzamo to što je ta... što su vladari iz senke zamislili. Moram da objasnim ljudima kakva je razlika između duboke države i vladari iz senke. Duboka država je sistem koji sprovodi ono što vladari iz senke naloži. Administracija. Ne samo administracija, to su i novinari, i administracija, i ekonomske korporacije, investicioni fondovi. Znači, vladari iz senke su gornja polovina lopte, a duboka država je donja polovina lopte. Mi treba da definišemo pukotine. Ti vladari iz senke nisu složeni u svemu. Najbolji dokaz je što je Jakov Rothschild, glavni britanski gospodar, prebacio svoju berzu zlata iz Londona u Šangaj. To znači, lako da se desi da City bude meta nekog ruskog bombardovanja, ili nekog ruskog Posejdona koja će City potopiti, a mudri Jakov Rothschild, koji je kreator igre, je sklonio svoju firmu u Šangaj. To znači da Šangaj neće biti potopljen, pošto i Šangaj... Sigurna luka. Sigurna luka. Da, to smo jasni. Ja ih zovem nosioci krupnog kapitala. Da, da, da. Jer oni to zaista jesu. Ali vidiš, nama ima nekoliko tih ciljeva koje mi moramo nekako da probamo da... ostvarima koji su jako teški ili velika sila protiv nas. Evo, pričali smo skoro da NATO i dalje nije odustao svoje agende. General Hodges, svi se ponavljaju. Srpska pravoslavna crkva je najveći problem NATO na Balkanu. Mislim, to je prvi put da se bilo koja vojna alijansa pa i NATO izjasni protiv jedne verske zajednice. General Hodges je bio
komandant kopnenih snaga NATO-a, dakle, u snazi najjači general u tom momentu, koji je otkrio tu agendu. E sad, od kada ona postoji, to ne znamo. Nismo došli do tih dokumenta. Od hapšenja Nikolaja Velimirovića. Verovatno. A pre 15 godina je on to iznao. I to se uopšte nije menjalo. E sada, što se tiče nas ovde na terenu, šta mi možemo da vidimo? Videli smo, na primjer, kako je stradao vladika Artemi. Jer nije hteo da pusti Joe Bidena u tečaju. Nije hteo da pusti Joe Bidena. A ko su glavni ljudi koji su rušili Artemija? Pa, verovatno da je on kao potpredsednik Amerike izdao direktivu. Ko je iz Srpske crkve rušio? Direktno ga je Patrijarh Irinej, nema tu govora. Ali su Jan Filokije... Pa svi su izašli sa tom idejom da je bolje da jedan strada nego da cijela Srpska pravoslavna crkva... Oni su tad već znali za tu agendu NATO pakta da Srpska pravoslavna crkva mora da bude uništena. I onda su nekorektno postupili prema Artemiju da ga sklone na taj jedan način koji on nije želao. On je u stvari žrtveno jagnje. Sad ima jedna druga priča, to ti možda ekskluziva za ovu emisiju, zašto se to Artemiju desilo. Pošto ti veliki duhovnici, posebno monasi, sve to gledaju kroz neku duhovnu dimenziju, ali Artemij je za sebe smatrao da je on prilično čist. Međutim, pre ovih događanja, znači u vreme Gazimestana i početka Slobe Miloševića, glavni sveštenik na Kosovo i Metohije je bio iguman Dečana Justin Tasić, ogroman jedan čovek, 2 metra, sed, plave oči, onako izgleda kao ruski monah s valama, koji je imao strašan uticaj i na albansku populaciju. Jer dolazilo je dosta do isceljenja njihove dece, a i odraslih u Dečanima. Dakle, poznato je da su Albanke naročito decu dovodili ispod ćivota Svetog Stefana Dečanskog i prolazili i da je dolazilo dosta isceljenja. I zato je on bio omiljan u narodu i srpskom i albanskom. Međutim, Artem je nekako na njega bio ljubomora, pošto je on bio onako rastao niži. Da, ovo je bio 2 metra. I on ga pomeri. I Amfilohije ga odmah prihvati i prebaci prvo kod Berana u jedan manastir, a onda u manastir Savino, gde je živeo do kraja života jedan onako imponzantan lik u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. U njegovoj sahrani je bilo 16 vladika. E, vidiš sada, kada se sve ovo desilo, Artemije je znao da je to zbog tog greha koji on ima duhovnog. I ja sam jednom prilikom sedao u Savini, bili smo Justin i Amfilohije i pop Vlada Mikić dolazi, čuveni jedan pop što je pevao ovde jako onako impozantan bariton iz Saborne crkve i sve se meškulje onako na stolici i kaže mu Justin, pa ajde dušo moja, reci šta ti je, kao da je osjeti, šta ti je na umu? Pa kaže, imam jedan pozdrav od vas, od koga dušo moja? A on kaže, od vladike Artemija. A ovo je počeša brado ovako i kaže, pozdravi ti njega dušo moja i reci mu to što je on meni uradio, ja njemu nikad ne bi uradio. I tu se vidi ta duhovna dimenzija zbog čega Artem je stradao. To sad niko ne priča, tamo je tih događaja... Kako seješ, tako zvanješ. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi ima puno. To sad niko ne priča i... Međutim, Artem je bio svestan toga i nije posle podneo žalbu u sinodu pravoslavne crkve, jer je imao pravo na žalbu na one odluke. Nije teo više da se tuži, nego je bio kao nekakav arhijerej u egzilu i eto, tako je završio časno svoj život. Mislim da je on taj greh u dubini duše okajao, jedino mu je ostala onako jedna mrlja što mu ovaj nikad nije oprostio. Nije mogu da mu oprosti čovjek. Ali suština je u tome da ne smeš da sečeš ni one grane koje ti smetaju ako su lepše od tebe, nego treba da se uzvereš na njih. To Artemije nije umeo. Jer vidiš, na primjer, ja sam od tog Justina saznao za jedan manastir koji se nalazi između Peći i Kline, na putu Peć Klina, koju je napravila sestra svetog kralja Stefana Dečanskog Jelena. Kradući balvane u toku zidanja Dečana, napravila je krišom taj manastir, jer se Stefan Dečanski bunio, hteo je da je uda kao sestru, ona se bavi građevinskim poslom. I kad je ona završila manastir, zove ga i ovaj zanemeo. Kako je lep manastir. I dan danas sarkofag sa moštima te Svete Jelene ne može da se otvori. Probali su na sve načine. Ne smeš da razbijaš kad otvaraš mošti. Znači, nikako ne mogu to da otpečate. I to je jedna od velikih tajni koja je na Kosovu i Metohiji. Kako se zove taj manastir? Na B neko mesto, Budevica, tako nešto. Na putu Peć Klina. Tamo ima jedan monah i dve monahinje sad trenutno. Monah Aleksej i dve monahinje. I leči ono? Pa sigurno. Sigurno. Jednostavno je potpuno izolovana priča. Mislim da se to malo sad i krije u ovim uslovima. Artem je tome pridavao poseban značaj. Ali kažem ti, kroz ovih prethodnih 100 godina više je izločeno šiptarske dece po tim manastirima nego srpske.
Ali, eto, to je jedan moment Srpske pravoslavne crkve koji se nepravilno koristi sa aspekta menadžmenta, pa pokušavam sad da objasnim gledalcima kroz emisiju šta sve ima Srpska pravoslavna crkva u sebi što bi moglo da se iskoristi, da se poništi ova agenda NATO-a da je Srpska pravoslavna crkva najveća opasnost za NATO na Balkanu. Da li je NATO uspeo da Srpsku crkvu pretvori u mesto izdaje? Da li misliš da je priznavanje Makedonske crkve od strane Srpske crkve izdaje? Jeste, to izdaje, samo ona je iznuđena. Dakle, sa ruske strane došla sugestija da je bolje da Tomos da Srpska pravoslavna crkva nego Carigrad. O tome reč, to su Rusi tražili. I onda je Porfirije postupio prema tome, jer ovi bi dobili Tomos od Carigrada i ovako i onako. Čak je pitanje sad da će se Makedonci zadovoljiti s ovim, mislim, oni se zadovoljavaju sa Tomosom koji su dobili od Srpske pravoslavne crkve. Ali pritisci Bartolomeja i Carigrada mogu da idu u tom smislu da traže i od njih Tomos. Onda ništa nismo radili. Onda nisu trebali to da rade. Ali je logika bila da ako prihvate od nas Tomos, da će se oni time zadovoljiti. Da bi ipak moglo da se vrši bogosluženje. Da li to znači da su naši manastiri sada postali makedonski? Naši su postali makedonski, apsolutno. Da li mi imamo neki manastir na teritoriji Makedonije u kome Srpska pravoslavna crkva može da vrši službu i da okuplja svoje vernike? Pa ima vladika Joakim u Kumanovu, ima jedan, ali to je praktično kućni pritvor, on ne sme da izađe iz tog dvorišta, to je jedna crkvica, ja sam bio da ga vidim tamo, onako. Crkva je iz vremena kralja Aleksandra, on je napravio tamo između dva rata. Kumanovo je bilo pretežno srpski živalj i tu ga ne diraju, ali ode li negde dalje odatle, nije on običan sveštenik, on je ipak vladika, ode li negde dalje odatle u Hapsiću. Dakle, to je jedna vrsta kućnog pritvora, po meni, ne znam kako drugačije to nazvao. Da li to znači da je makedonska država antisrpska? Ona je trenutno antisrpska, apsolutno. I čak ni ovo poklanjanje nemanjičkih crkava i manastira nije dovelo do toga da se okrenu nama. To je nešto neverovatno šta se dešava kod njih. Dakle, zaista mi nisu jasni šta misle u budućnosti da rade, tu bi baš ti mogao da daš neki doprinos, da im dokažeš da... Ako već nisu svesni da su Srbi, ne moraju Srbe da smatraju za neprijatelje, nego bar za braću. Od strica, eto. Ili od tetke. Jer nemoguće da smatraju Albance za svoju braću. Oni ne smatraju za Albance za svoju braću, ali se boje Albanaca. A nas se ne plaše što smo dobri, eto. Oni Albancima ne smaju da kažu da su Šiptari. Albanci sami sebe zovu Šiptari, što znači Šiptare, znači planinci, znači Highlanderi, Brđani. Makedonija će biti po svemu sudeći podeljena između Bugarske i Albanije. Jer Velika Albanija ne može se napraviti bez odsecanja polovine Makedonije. Bugari makedonski jezik ne priznaju, mada bugarski jezik u stvari ne postoji. Ti znaš da ne postoji bugarski? Znači, bugarski jezik je neki tatarski jezik. A takozvani Bugari ne govore ti tatarskim jezikom, nego govore slovenskim jezikom, a staroslovenski jezik isto nije postojao, znaš ti to? Staroslovenski jezik je starosrpski jezik. Tako da mi mnoge stvari pogrešno učimo. Kako je po tebi budućnost Makedonije? Da li je ovo što sam ja rekao nešto izvesno ili misliš da će se promijeniti? Tako, nešto, ali to opet zavisi od Amerikanaca i Engleza. Oni su NATO država, a nisu u Europskoj uniji. Znači, apsolutno je anglosaksonska obaveštajna zajednica tu nadležna na terenu. I Makedonija će da traje onoliko koliko njima odgovara. Mislim da je to upravo razlog zbog čega se oni i ne okreću nama, jer oni dalje su na nivou pijace, računaju 2 plus 2, 4, znači... Mi nismo omiljeni u NATO savezu, onda je njima šteta da se sa nama druže i sarađuju. Ajde da probamo s ovima koje oni vole. Trenutno su Šiptari omiljeni NATO miljenici, dakle ajmo da probamo s njima, pa damo im malo države, pa im ne damo, pa ovo ono. Ali to je suviše krupna igra za tako mali narod kao što su Makedonci. Mogu da izgore u toj igri. I opet će da trče nama da se žale. Sad, ovo što je uradila naša Srpska pravoslavna crkva je nezapamćen gest korektnosti. To je moralo drugačije da se vrati. Jer ja koliko sam čuo sad nešto kad sam prolazio tamo, da oni ipak će tražiti taj Tomos od Carigrada. Time anuliraju sve što im je dala Srpska pravoslavna crkva. I opet su pod Bartolomejom. Znači, to je jedan vrlo opasan manevar, jer tu je onda neko... Šta ćemo da radimo kad Bugari ili Albanci krenu da ubijaju Makedonce? Ma, mi ćemo da im pomažemo koliko smo blesavili. Šta ćeš, eto? Nemamo drugi način. Dakle, jednostavno, to je naša zemlja bila. Mi smo to njima poklonili, osvojili za njih.
Nema... Nismo osvojili, nego oslobodili. Oslobodili smo ih. Duša nije osvajao, nego oslobađao. Da. Znači, nema zahvalnosti. Evo ovo što smo mi sad uradili sa Makedonskom pravoslavnom crkvom, to niko nikad im ne bi uradio. Kad bi im Bugari i Grci to uradili? Nikad. Dakle, da toliko ne umeju da razluče ko je njima naklonjen, da nemaju zahvalnosti, nikako mi ne idu u glavu. Govori se da je Srpska pravoslavna crkva dobila neke milijarde iz Amerike da odustane od vlasništva na crkvama na Kosovo i Metohiji. Da li ti znaš što ne znam. Ne verujem da bi to uradili. Ne trebaju im milijarde. Vučić ih filuje milijardama. Mislim, u manjem smislu nego što vrede te svetinje Kosovo i Metohije, ali zaista su dobro opskrbljeni od strane države. Zato idu tom linijom vlasti, ali šta ćete? Oni mogu da se pozovu na Sveto pismo gde piše svaka vlast je od Boga. Ima jedna rečenica koja, ako se drže, oni nisu oskrnavili svoje učenje. Tako da je najteže crkvu terati da se bavi politikom. Oni zaista i treba da budu van politike. Svaka država jeste dužna da im pomaže. Ima vlasti koje im ništa nisu davali. Ja razumem zbog čega su oni zadovoljni sa ovom vlašću, ali da vidimo da ne bude i po pitanju Kosova i Metohije ista doktrina. Jer ova vlast ima mnoge greške po pitanju Kosova i Metohije. Pa i na Kosovo je vlast od Boga onda. Pa... Nažalost, treba da se okrenu ipak onome što je nekakva duhovna vrednost, da to ne treba da se prepušta tako... Kurtić je od kosovske crkvene baštine srpske napraviti albansku ili kosovsku pravoslavnu crkvu koja će da baštini sve naše manastire. Pripremili su kaluđere u Albaniji koji treba da zaposednu te naše manastire. Naše kaluđere će proterati, a tamošnje... Sveštenici, šta će kažu? Svaka vlast je od Boga, idemo u Srbiju. I onda će da dovedu do nekog Tomosa, kao ovo s Makedoncima na kraju, da se ipak to pusti. A što ne bi dali? Tako je to. Reci mi, kakva je inače situacija? Je li jedno umlje vlade u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u odnosu na papu? Ne. Ko je protiv ekumenizma? Evo, vladika Nikanor je izričito protiv, vladika Jefrem. Čekaj, Nikanor je izbačen iz crkve. Pa nije, Jefrem je za sad penzionisar, Nikanor je za malo izbjegao, ali eto njih dvojica su bili... Je li Nikanor onaj što gostuje na televiziji? Ne, Nikanor je onaj vršački. Aha. Što je pričao o LGBT populaciji, bio jako protiv njih, pa se žali na njega. Dakle, ima još uvijek 5-6 vladika koji su na toj tvrdoj liniji, drže sve službe po starom, ne otvaraju dveri i tako, i dok god to postoji, šanse ima. Sad da vidimo šta će naslednici da urade. Prema mom skromnom mišljenju, koliko sam ja pričao s ljudima i video, svi ovi koji se okrenu ka ekumenizmu, to nije iz dobre volje. Nego pod pretnjom, producenom, pod pretnjom. Kako pretnjom? Od koga pretnjom? Pa neko, svako od njih ima neko delo, neki greh, nešto, neko zapreti od tih glavnih vladika u crkvi, onda oni postupaju tako. Ili u krajnjoj liniji radi napredovanja. Ako ne radiš takvu službu, ne možeš da postaneš vikar ili... Tu ima raznih tih smicalica koje se dešavaju zakulisno, za koje mi ne znamo. Tako da, u budućnosti bi to trebalo pre svega da se raščisti, da se zna kako se postaje vladika. Da ne možeš ti na predlog neke estradne zvezde da postaneš vladika. Kažu da se postaje kupovinom. Ili kupovinom. Dakle, govore nekoj cifri. Da, to kao u Sanu, ono što si pričao kako u Sanu postaje. To je isto sad svugde je ta kupovina. 10.000 glas. Da. Znači, kad dodirnu Sanu, tamo je bilo biranje Kneževića nekog za glavnog, za predsjednika Sanova. Astronom, da. Astronoma, a Knežević je iz Hrvatske i Knežević je odbio da podrži neki sastanak kongresa i treba da bude o Ruđeru Boškoviću, zato što mi Srbi znamo da je Ruđera Boškovića otac Hercegovac, Srbin, dobrotvor srpskih manastira, a da mu je majka Italijanka i da mešanjem Srbina i Italijanke, ne dobije se Hrvat. Da. Srbi su, on je prešao, taj otac je prešao u katoličanstvo, ali tada katoličanstvo nije značilo hrvatstvo. Ne. U to doba, ceo Dubrovnik je bili su Srbi katolici, a na Hrvate su gledali kao na Albance otprilike, a dokaz je kako je predstavljen u... U Dundumaroju predstavljen Hrvat kao neki gejak koji ulazi
koji se ponaša nepristojno, smešan čovjek, znači nešto za podsmevanje. Hrvati celu našu istoriju pokušavaju da prebace na svoju, čak i Čirilicu, odnosno azbuku, proglašavaju da je to staro hrvatsko pismo. Miroslav Jevanđelje će da proglase da je hrvatsko. Ja nisam bio čak za to da im se da ni ona latinica Vuka Karadžića. Nema potrebe, što bi mi dali nešto, da ih častimo za Jasenovac. Nemaju ni jedno pismo. Ni to nismo trebali da im damo. To je Vuk Karadžić osmislio iz nekih svojih razloga i nema potrebe da se ne kaže da je i to srpsko-latinično pismo. Dakle, ljudi zvano nemaju ni jedno pismo. Sad treba da im daš i Ćirilicu. Dakle, tad je napravljena greška, ja sam se bunio protiv toga i pokojni Jarčević pre 15 godina kada je bilo, mi samo Ćirilicu nemamo milat. Nije tačno, imamo jedan naš čovjek, Vuk Karadžić je napravio tu latinicu. Slova Đ, Š, sve to on uradio. Što bi mi to dali Hrvatima? Ne razumijem, zašto bi mi poklonili? Kao što postoji turska latinica, se zove Turčica. Zašto bi mi to poklonili nekom drugom narodu? Zašto se mi stalno ponošamo defanzivno? Svi imaju neke pretenzije prema srpskim teritorijama. Hrvati traže kod Dunav da nam uzme parče u Vojvodini. Bugari imaju pretenzije, Rumuni imaju pretenzije. Pa vidiš, ova vlast to ovlaš kroz neke rečenice podvodi pod veliku depopulaciju stanovništva u određenim krajevima Srbije. Pa uvek se uvate za tu istočnu Srbiju, gde bolje je da bilo ko dođe nego da toga nema. Međutim, ovdje ošte nije reč o tom problemu, ovdje je reč o povlačenju granica. Naseli ti koga hoćeš ako je unutar granica Republike Srbije. A ne ovako da ti poklanjaš određenu zemlju, zemljište, teritoriju da poklanjaš. To je jedna zamena teza koja je vrlo opasna. Dakle, mora da se insistira na tome da je ta doktrina, recimo što je Vučić nekad pominjao za strane firme koje kupuju zemlju, pa kaže, pa gde će da ih nose? Na Mars. Ono će da ostane tu, oni će tu da radi i plaćaju porez Republici Srbije. Ja nisam čak ni za to, ali ajde u redu. Neka bude to, ali da ostane srpsko. Međutim, da vidimo koje su kontramere ukoliko dođe do bankrota. Da li je ugovor takav da Republika Srbija onda uzima to zemljište? Mi nigde ne možemo da dođemo do tih ugovora koji su potpisani s tim stranim kompanijama. A kako onda ti definišeš vlast koja tako radi? Tajni ugovori su najgori, oni su pogubni. Znači, mora da se napravi šablon kako se potpisuje ugovor. Da li je ova država postala privatno vlasništvo Vučića, koji sve sam odlučio? On ide na sastanak sa ambasadorima Kvinte i posle tog razgovora koji se naravno odnosi na budućnost Srbije i Kosova i Metohije, on kaže posle tih razgovora ja neću ništa o tome da govorim. Da li on krši Ustav? Pa on apsolutno krši Ustav. A šta, kakva je kazna ako se krši Ustav? Nema, nije objašnjena kazna. Dakle, tu je samo objašnjene su ustavne granice delovanja predsjednika Republike. Dakle, on sad trenutno se ponaša... On je prisvojio celu državu... Kao predsjednik i premijer. Dakle, on obe funkcije obavlja sad trenutno. Sećamo se kad je bio Toma Nikolić. Eto, to je predsjednik koji si držao ustavnih okvira, ali zato što ga je Vučić gurnuo u te ustavne okvire. On od Vučića nije smeo da izađe van tih okvira. A ovaj se sad ponaša kao predsjednik i premijer, pri čemu je premijerka pod parolom. Ona samo to izveštava šta je on odlučio. Međutim, tu je najveća greška što on smatra da je apsolutno njegov um i shvatanje ono što je najbolje za srpski narod. Dakle, on je ubeđen da je on taj koji... A da li je on Srbin uopšte? Ne znam to. Ne znam to, ali... Ali se nije govorio da je on cincarin i Šipurića kaže svi su cincari. Nijedan... Ovi drugi kažu da je s druge strane. Pazi, nijedan čovek nekog ozbiljnog naroda ne bi trebao da ima ekskluzivno pravo da odlučuje u ime 7 miliona glava samostalno. To je daleko prevaziđen fenomen. Dakle, ipak treba da postoji neko s kim se okružiš, a s kim se on okružio. Pogledaj, to su sve polupismeni diletanti. Ali on uživa u tom okruženju da je najpametnije. To je onda... Pametni ljudi kažu, pametan čovjek zna da ne zna, a budala misli da sve zna. Da. I nije znanje znati, već je znanje dati. Sad, kako ti to da daš znanje svom narodu što si ti video sa tim ambasadorima Kvinte? On kad ti kaže, neću da pričam ono što će desiti, to znači da je dobio neko upozorenje. Inače, kad mu kažu nešto fino, odmah to izlaprda. To se već neko zna. Možda ti kažem samo jedan bitan detalj, ne znam da li si primetio. Prošle nedelje je jedna mala vest bila da je Ana Brnabić hitno pozvana u Dom Lordova u Londonu. I to je, recimo, javljeno u onom jutarnjem dnevniku 8. Nigde više ta vest nije pomenuta. Zašto nije pomenuta vest? Zato što je dobila neku direktivu koja je krajnje negativna. Kad bi se plasirala u narodu, izabrala bi veliku bunu protiv ove vlasti. Digla je kredit od 80 miliona
evra i to je namenjeno za neke naučne parkove. A ti naučni parkovi, koliko sam ja shvatio, kada me Englezi nešto šalju naučio, to znači da je na štetu srpskog naroda. Da. Mi još uvijek ne znamo ništa šta je sa one četiri laboratorije što nam je poklonio Pentagon, da. A koje su iste kao one što su Rusiji, Ukrajini, Rusiji našli, da. Pa su ustanovili da su to laboratorije koje se bavile pronalaženjem ili širenje, pripremljenje širenje raznih bolesti, bakterije i virusa koji su baš projektovani da se uhvate na gen ruskog naroda. Da. A kad je gen ruskog naroda, onda i ukrajinskog i poljskog, odnosno kompletnog slovenskog naroda. Putin je 2015. godine na onoj velikoj godišnjoj konferenciji za štampu, mislim da je to 1. 2. 3. januar 2016. rekao da je trenutno u instalaciji genetsko oružje na zapadu koje će biti upotrebljeno protiv slovenskih naroda. Znači on je to tad pričao, to ima da se seče. A Poljaci nisu svesni toga. Pa Poljaci su jedna velika, kako da ti kažem, sad su postali već, moramo da ih nazovemo narodom, pošto su oni posle Rusa najveći narod, ali kao jedna amorfna masa koja ne shvata da mora da prevaziđe tu istorijsku mržnju sa Rusima, jer Rusi su se sa njima podelili, a ovi drugi hoće da ih nateraju da izginu u ratu s Rusima. Dakle, to je neverovatno koliko ne mogu da saberu 2 plus 2. Vidiš da su Nemci tu mudri. Nemci shvataju da bi anglosaksonska obaveštajna zajednica htela opet da ih napude na Rusi i sad bi izginuli skroz. To ne bi bilo više 45, nego bi bilo sve ravno. I čim su to shvatili, odmah su ti aktivno na AGF, kako zove na partije, one koji su proruski nastroji, nešto se dešava. U Poljskoj je potpuno mrtvilo. Mnogo mi je žao što je to tako, ali možda bi mi drugi neki Sloveni mogli da pokušamo da ih osvestimo, jer ja bi recimo njima dao Lavov i onaj zapadni deo Ukrajine, kao jedan poklon onako ruski veliki. Možda bi ih to osvestilo. Sad vidjet ćemo, verovatno da Putinov kabinet razmišlja o tim mogućnostima. Ono što ja znam o Poljskoj, poljska politička elita je pronatovska i oni su sad napravili vojsku 300.000 vojnika, međutim u narodu ljudi nisu radi da im tih 300.000 vojnika bude pobijeno u roku recimo od godinu dana u nekom ratu sa Rusima, jer to je 300.000 nečijih sinova. Jer ketati u rat protiv Rusije za račun Amerikanaca i Engleza je stvarno suludo. Jer tu Poljaci imaju to iskustvo da su mnogo puta ginuli za račun anglosaksonaca, a u samoj Britaniji Poljake smatruju budalama. Da, kako vice o njima pričaju stalno. Kad vidiš po Americi i Kanadi, vice o Poljacima, kao kod nas Muji i Hasu. Da. A jadni su, ne znam kako da to se izbegne jednostavno. Kažu, Poljaci mrze sve narode na svetu, osim Srba. Nas vole, stvarno. Ja sam bio na Hilandaru s poljskim vladikom, imao oko 2 miliona pravoslavnih, i on je meni tada otkrio na Hilandaru da su oni bili većinski pravoslavni, ali da je Vatikan nad vladom. Međutim, da njega tamo ne diraju. To je onaj deo prema Belorusiji. On nema nikakvih... Za vreme Drugog svjetskog rata su ih dirali i Poljaci su te Poljake, pravoslavce, spaljivali u crkvama kao što su Hrvati spaljivali Srbe. Tako, isti način. To je ostaci rimokatoličke inkvizicije. Svi ti rituali koji su vršeni u Jasenovcu, Jadonu, isecanje očiju, ušiju, jezika, to je sve radila rimokatolička inkvizicija kad su se pojavili Martin Luther i protestanti. Apsolutno to odatle potiče, vidi se po načinu izvođenja. Jedino su to Hrvati, po znacima navoda, oplemelili sa srbosekom i instrumentima koje ovi u rimokatoličkoj inkviziciji nisu imali. Ali je suština potpuno iste. Kako da izlečimo Srpsku pravoslavnu crkvu od raznoraznih bolesti? Prvo od bolesti ekumenizma, onda srebroljublja, onda zlatoljublja, činoljublja, bluda. Jako je teško to sad uraditi. Mislim da su ovakve emisije poučne. Ja ti se zahvaljujem za tu temu. Iznenada je došla, nismo se dogovarali. Ali mislim da ovakve istine ipak moraju da dođu do sveštenih lica. Pozatiče ti se usta. Da bi se ta sveštena lica nekako... Jer ipak su oni s Bogom kroz ceo svoj život. Ima tu onih koji su napravili neku grešku tokom života, ali žele da okaje taj greh. Nema boljeg okajanja greha od dobrog dela. To je najbolje moguće okajanje greha kad uradiš neko dobro delo. I ostatak na tom putu koji nije ekumenistički, jedno veliko delo u ovim vremenu. Vidjet ćemo, svaku svoju crkvi, svoje parohije treba da služi onako kako je učio u školi. Tu ne mislim na ove mlađe sveštenike koji uče pogrešno, nego na ove koji su učili u vreme... Koji ih uči? Koji profesori uče naše sveštenike pogrešno? Sad, trenutno, ja ne znam tu garnituru koja je na Bogoslovskom fakultetu, ali ona je sigurno značajno lošija nego pre 20-30 godina.
Kažu da je glavni čovjek za uništavanje Srpske crkve Irinej Bulović, koji je iz komunističke porodice, kome Bulović nije pravo prezime, nego, kako kažu ovi momci iz Global, Srbija Global, kažu da se on preziva Karanušić, da je Cincarin, i da je bio povezan sa raznorazima. Ne znam. Nisam siguran to za njega. Mi smo kao pokret sabornosti citirali njegov elaborat o LGBT populaciji. To je fantastično napisao. Izbacio je na sajt Srpske pravoslavne crkve, on je potpisao ispred sinoda i u momentu kad je bilo gusto, istupio je sa tim što je jako bitno bilo. I to nam je bio glavni argument kad smo se borili protiv Europrajda, da ne stradamo. Jer ipak kad se pozivaš na elaborat Irineja Bulovića, kako ne mogu, te hapse sad. Znači moraju autora, njega neće. Tako da, ja imam iskustvo sa njim da eto u tako nekim momentima on izađe s nečim što je značajno. Sad, da li to radi iz ubeđenja, iz taktike, iz griže savesti, ne znam, ali ovdje ti dajem jedan primjer kad je bio jako korektan. Sa čime hvališ sadašnjeg patrijarha srpskog? Pa imao jedan veliki, ozbiljan projekat Zemlja živih, tamo dok je bio u Kovilju. Dakle, znaš da je bilo problema oko manastira Crna Reka, posle onog ubistva lopatom, i svi su prebacivani u tu Zemlju živih koju on osmislio kod manastira Kovilj. Sećam se da je tad bio jedan onako zamajac, ministar zdravlja je bio pokojni general Zoran Stanković. I posle Crne Reke je dosta bilo priča o tome da bi sve te ambulante po manastirima morale da se ugase. Pogotovo je to Ministarstvo zdravlja koje je tad, ja mislim, vodila Demokratska stranka, insistirala da ne mogu nikakva lečenja da budu van bolnice i da to treba sve pogasiti. Onda je ta Zemlja živih bila na udaru. Ja sam tad izabran za predsednika intersekcijskog odbora za zdravstveni menadžment u Srpskom lekarskom društvu. Išao sam u Kovilj da vidim i Porfirije i tu Zemlju živih. I shvatio sam da jednostavno ovi ljudi koji ne idu u Drajzerovo ili u neke druge ustanove koji žele da se kroz duhovnost oslobode od droge, jedino imaju tu Zemlju živih. I onda sam napisao taj jedan pozitivan elaborat, sad da li je, mislim da je Vučić već tad došao, bio na vlast tog leta 2012. Da li mu je on pomogao da ostane taj projekat, ne znam, ali to je po meni njegovo životno delo gde je spasao mnoge od droge. A reci mi, šta mu zameraš, osim priznavanje Makedonske pravoslavne crkve? Pa to ne znam da li da mu zamerim, jer to je na mig Rusa odigrao. Znači, on sad treba Rusima da se žali. Ako ovi traže Tomas od Carigrada, izvolite sad, vi rešite na višem nivou. Znači, to bi ja tako uradio, recimo da sam njegovom. Ja sam uradio kako ste mi rekli iz Moskve durne. Pogledajte kakav je problem nastao. Izvolite sad, rešite nam to. Ne možemo da im pustimo Nemanjički manastir. Za kraj, da te pitam. Šta predlažeš Srbima na Kosovo i Metohiji koji su pušteni niz vodu od strane države Srbije. U isto vreme, s druge strane, imaju Kurtija koji se sprema da ih protera. Nemaju nikakvu zaštitu. Nekada su oni imali na Kosovskoj Mitrovici 600-700 ljudi pod oružjem koji su mogli da ih brane. Naravno, oni južno od Ibra nemaju nikakvu zaštitu. Reci ti meni, šta bi im ti savjetovao da urade? Da se međusobno organizuju, naprave ono što si rekao, vladu, mogu čak da naprave vladu zajedno sa Kurtijevim protivnicima, to je Isa Mustafa i ona partija koji su izrazito protiv Kurtija. Dakle, mešovito srpsko-albansku vladu koja bi bila protiv Kurtija. I da sa njom idu i na zapad i na istok. A ti misliš da bi Isa Mustafa nešto uradio dobro za Srbe? Ne bi, ali bi voleo da ovoga skine s vlasti. Ko ovoga će skinuti Amerikanci sa vlasti zato što se batrga, a ne sluša? Pa može da se desi da u jednom momentu Amerikancima bude takva neka ideja odgovarala. Na kraju kraja Isa Mustafa je potpisao tu zajednicu srpskih opština. Moguće je da će oko toga nešto i da se... Ono što kaže Dražan Željković, Amerikanci će od Kosovske Mitrovice napraviti svoju američku zonu koja neće biti pod uticajem Albanaca nego Amerikanaca i neće biti pod kontrolom države Srbije. Ja predlažem da Srbi naprave svoju delegaciju od dva doktora, koje svi znamo, koji imaju autoritet, i neke lepe dame koje zna ruski jezik, i da pošalje tu delegaciju ime, hajde nazovemo, hajde da proglase neku političku koaliciju, da odu ime naroda Srba sa Kosova, da traže pomoć od Ruske dume. Pa može.
Naravno, to bi trebalo pre toga diplomatski da se pripremi taj odlazak. Je to prilično, čak i nemoguće otići fizički, nabaviti avionske karte da se ode do Moskve preko Air Srbije, ali može preko turske kompanije da se ide. Da li ti misliš da bi to bilo dobro? Bila bi dobra ideja i da se naša ambasada u Moskvi tamo angažuje, to je taj Babić sad koji je ambasador. Koji je, kažu da je bolestan čovjek. Dobro, ali može da im obezbedi ulazak u Dumu tamo. Želim da ti čestitam, danas ti je ćerka maturirala. Jeste, da. Evo, razbili su je prozor od punta i tamo za poklon da... Razbili su tati, a ne njoj, ali ajde. Evo, poklon ti naočare za ćerku, ceptero je, lepo će stajati, bit će najlepša na žurki, pa pokaži da vide kako je, nemoj se stidiš. Ne, nego nisam teo da stavim na glavu da ne razvučem. A ne, treba da stavljaš. Ovo su cepterove naočare, najbolje na svetu, jer poboljšavaju ljudski vid, sprečavaju kataraktu, čuju žutu mrlju, pretvaraju veštačku svetlost kompjutera u kojoj buljite ili telefona u prirodnu svetlost. A naravno, imate popust 30% kad uđete u cepteru u prodavnicu. Podsjetio bih vas i na ovaj Majon, koji možda preko leta nije bitan, ali na jesen kad dođu virusi i bakterije, on vas čuva. Naravno, kad idete u gužvu, u gradski prevoz ili ako ste medicinska sestra koja ima mnogo pacijenata koji je pljuju u lice. Podelite ovu emisiju pametnima, znate da budalama ne vredi ništa dobro govoriti. Napier Ion je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih iona sa šestostepenim sistemom moćnih filtera, koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da Therapier Ion eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus, iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže.